u ateljeu slikara Ljubivoja Jovanovića u Arilju, u jednom čudesnom svetu Vinče Lepenskog vira. Evo ovde iza nas, Ljubivoje, jedna slika gde je Lepenski oblutak, prva monumentalna skulptura na svetu. To je u stvari vrhunac civilizacije oblutka u Lepenskom viru. A civilizacija oblutka je paleolitska civilizacija koja je u Lepenskom viru doživjela vrhunac i od Lepenskog vira na ovamo ulazimo u mlađi neolit i neolit i u novije vreme. Ajmo se prošetamo tamo da vidimo, ima neke dve vinčanske slike još, jel tako? Evo je jedna. Šta je ovo? Ovde se radi o onoj figuri iz Čaršije u Beogradu, iz arheološkog lokaliteta Čaršija, s tim što sam ja samo dodao ovu glavu gore. Inače, ovaj deo tela dole je originalan sa tom, da kažemo, modom, vinčanskom modom onog vremena, sa tom keceljom koju izuzetno pohvalila i Marija Gimbutas, govoreći o modi i povezujući tu modu sa modom u Mesopotamiji. A šta je ovo ovde? Ovde gore imamo ovu sliku iz predionice, predionice, ona figura iz predionice koju su poklonili onom nemačkom protektoru Šiptari kad su došli. Inače, ona je bila simbol... Da kažemo da je predionica lokalitet na Kosovu. Predionica nedaleko od Prištine, da. I da se tako poklanja srpska kulturna baština. Poklonili su tu figuru Štajneru, a ona je bila simbol vinčanske kulture i civilizacije na prostoru Kosova kad je otkrivena i ona je bila simbol muzeja dole. Ne znam, čuo sam da je nešto vraćeno, ali nisam siguran. Jedini ko je od intelektualaca u Beogradu reagovao javno na to, to je bio iz Narodnog muzeja, kustos u Narodnom muzeju i žena mu radi gore. Kako se zove, ne mogu sada se... Nije važno. Evo i mi se pridružujemo tom reagovanju. Ja sam je napravio kao reakciju na to, jer tada sam i nastao, kad sam saznao da je poklonjena, tada sam je i naslikao. Hvala ti puno.